Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i moj večerašnji gost je, evo ovih dana, baš prema izveštaju Otvorenog parlamenta, jedan od najaktivnijih poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije, čovek koji se ovako prilično, kažem, bori za svoj Vračar i za svoj Beograd, ali i miljenik ženskog dela populacije, to moram da kažem. Moj gost, Aleksandar Marković, poslanik Srpske napredne stranke u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Dobar večer, dobro mi došli. Dobro večer, Tina, hvala pred svega na ovako lepoj najavi. Morala sam ovo za kraj da kažem, zato što to stvarno jeste tako. Utoliko bolje. Hvala što si me pozvala u tvoju emisiju i želim da pozdravim sve tvoje gledalce. Jedan kuriozitet na samom početku, pre tačno godinu dana sam bio ovde u emisiji. Toliko je prošlo, da. Da, evo tačno. Proletelo? Da, evo, pa od tada se baš ovako, kažem, dosta toga dogodilo pozitivnog, ali evo da krenemo odmah, ovo što sam rekla na početku, u top 25 najaktivnijih poslanika u aprilu 2018. se nalazite vi. Da, i ja sam primetio to merenje, da kažem, aktivnosti narodnih poslanika, ali on se svodi uglavnom na broj javljanja u Skupštini, izvinjavam se, na plenarnoj sednici. Uh-huh. I mada moram da budem potpuno iskren, ja kažem, naravno da prija. Kada primetite da neko meri i da neko vrednuje vaš angažman. Ali moram da budem potpuno iskren izbog vaših gledalaca, pa da kažem da nije samo taj nastup na plenarnoj sednici merilo aktivnosti jednog poslanika. Dakle, tu postoji čitav niz aktivnosti koje se možda ne vide golim okom, koje se možda ne vide kamerom, kroz oko kamere, koje možda nisu zabeležene na taj način, dakle i rad kroz odbore i prijem građana i poslaničke grupe prijateljstva. Tu ima čitav niz nekih aktivnosti gde poslanik zaista uloži određeni trud i određenu energiju i određeno vreme u krajnjem slučaju, ali se to možda ne vidi na taj način kao javljanje na plenarnoj sednici. Da, što nije tačno sada da poslanici samo sede, tamo i primaju plate, imaju neke povlastice i ništa ne rade. I te kako rade, a to možemo i da vidimo prosto u direktnom prenosu. Nema tu, dileme. Upali se televizor i vidi se taj deo. Dakle, ja znam da postoji A prosti broj usvojenih zakona i svega govori upravo o tome. Da, apsolutno, potpuno ste u pravu. Ja znam da postoji uvreženo mišljenje kod jednog dela naših građana da, eto, mi imamo velike plate, da ne radimo bog zna koliko i tako dalje. Naravno da postoje možda i primjeri koji, da kažem, predstavljaju izuzetak, odnosno potvrđuju pravilo u tom smislu, ali velika većina nije. Tako. Ali tamo u periodu pre 2012. Prosto mislim da je to neko uvreženo mišljenje zato što je tako bilo ranije. I onda prosto sa dolaskom nove vlasti u Srbiji su se stvari dosta promenile i sa dolaskom Srpske napredne stranke na vlast. Pa mislim da postoje čak i konkretni podaci koji govore u prilog tome da poslednje vreme, dakle poslednjih nekoliko godina, Skupština Srbije mnogo više radi nego što je to nekada bio slučaj, dakle u vreme kada su u Srbiju i Narodnu skupštinu Republike Srbije vodili neki drugi. A i nema onog čuvenog bahaćenja sa dnevnicama i kako smo gledali pre 10 godina. Da, ja ne znam koliko je građanima to poznato, ali sve je to ukinuto još pre... Zato i kažem nekoliko godina, dakle nije to sad stvar da je to ukinuto, ne znam, prošle godine ili ove godine, nego pre nekoliko godina su ukinute te razne, hajde da kažem, beneficije. I sad ja bih voljela da mi kažete i šta se trenutno dešava u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Raspravlja se trenutno u stvari o zakonu o vojnom obrazovanju, to je nešto što na čemu se trenutno radi, ali evo da napravimo jednu malu retrospektivu u poslednjih mjesec dana. Pa, skupština je danas nastavila sa radom, kako ste i rekli, pitanje je set zakona iz oblasti Ministarstva odbrane, iz oblasti Vojske Srbije. Bila je kraća pauza od nekoliko dana zbog prvomajskih praznika, dakle, i danas smo nastavili zasedanje raspravom u pojedinostima, odnosno raspravom o amandmanima na predložene zakone. Prvi zakon je zakon o vojnom obrazovanju, ali tu je čitav set zakona koji pripadaju Ministarstvu odbrane. Dakle, i kao što ste primetili, verovatno u Skupštini je prilično dinamično, pogotovo kada je plenarno zasedanje u pitanju.
I nešto što mene u poslednje vreme veoma, veoma, da kažem, iritira, to je nastojanje jednog dela opozicije, opozicijnih poslanika. Nastojanje da naš angažman, kad kažem naš, mislim na poslanike vladajuće koalicije, dakle vladajuće većine, da naše podnošenje amandmana, našu raspravu o amandmanima nazovu nekom vrstom opstrukcije rada parlamenta, te Bože, kako mi to radimo, kako bi njih onemogućili da učestvuju u raspravi, što naravno nije istina. I onda ne mogu da se ne zapitam kako je moguće da postoje dvostruki aršini kada je reč o poslanicima opozicije ili kada je reč o poslanicima vladajuće koalicije. Dakle, zašto bi poslanici opozicije imali pravo da podnose stotine i stotine amandmana na bilo koji zakonski predlog? Dakle, bilo koji zakonski predlog oni podnesu po pravilu, to traje godinama, protiv čega nemam ništa lično. Negde sam ja vrlo i tolerantan kada je reč o opoziciji, dakle, i mislim da opozicija treba da ima neka prava. Mislim da je ta opstrukcija parlamenta nešto što je viđeno i prisutno u mnogim parlamentima na svetu. Dakle, nemam ništa protiv toga što oni to rade. Ali oni nas, slobodno ću reći, zasipaju stotinama amandmana koji glase član taj i taj briše se. Dakle, ako zakonski predlog ima recimo 150 članova, oni napišu 150 amandmana, dakle na svaki član, u tekstu briše se. Član prvi briše se. Član drugi. To su ti genijalni amandmani njihovi. I oni kada to urade, to je vrhunac demokratije, to je nešto što je dobro, što je pozitivno, što afirmiše, ne znam, raspravu i generalno demokratije. A kada vređaju poslanike Srpske napredne stranke, tada imaju pravo glas. To moram da osudim, dakle, to svakako moram da osudim i mislim da svako ko, da kažem, normalno percipira stvari u zemlji, se slaže sa tim da uvrede i takav način rada jeste za osudu, ali ono što je ovde problematično, to je da kada poslanici Srpske napredne stranke ili stranke koalicije, dakle, ali je reč o vladajućim strankama, odnesu amandmane, i to ne amandmane član prvi briše se, već amandmane tekstualne sa nekim konkretnim intencijama, onda je to pokušaj onemogućavanja kritike, rasprave, demokratije i tako dalje. Potpuna zamena teza i ne znam koliko ste imali prilike da pratite, dakle, to je nešto što oni u poslednjih meseci vrlo često koriste kao argumentaciju. Dakle, na svaki naš amandman oni se žale, eto, kako smo se mi uopšte drznuli, otkud nam uopšte ideja i kako smo se usudili da napišemo amandman. I ja se izvinjam što ih nismo pitali za mišljenje i za dozvolu da to radi. Ali eto, svi se sećamo perioda kada su oni bili vlast, kada su prosto bile zamenjene uloge i kada niko iz opozicije prosto nije mogao ni da postavi pitanje. Ne samo u Narodnoj skupštini, nego i u parlamentu vojvođanskom takođe smo gledali takve ove scene. Da, poznati su nam ti primeri. Pa dovoljno je samo ako se podsjetimo da je jedna od aktualnih poslanica u neko vreme kada je ona, čini mi se, bila potpredsednik parlamenta, ali je vrlo često predsedavala sednicom u svojstvu potpredsednika Skupštine, predsedavala i vodila sednicu, izbacila čitavu jednu poslaničku grupu sa zasedanja. Dakle, tako je rigidno i rigorozno primenjivan taj poslovnik o radu Narodne skupštine, da je ona čitavu poslaničku grupu udaljila sa zasedanja. I danas ta ista poslanica je jedna od perjanica tih opozicionih stranaka i jedna od najaktivnijih poslanica i najčešće se javlja i tako dalje. I ona danas zagovara, ne znam, nekakvu toleranciju ili demokratiju ili neka prava poslanika koja su tobože narušena. Ja vam tvrdim odgovorno da nisu narušena nikakva prava. Poslanici opozicije imaju sva moguća prava, dakle, ustavom zagarantovana, zakonom, poslovnikom predviđena, ali i ja kao narodni poslanik vladajuće stranke imam isto ta prava. Dakle, i apsolutno je neprihvatljivo da su njihova prava veća od mog. Dakle, da oni mogu da podnesem amandman, a ja da ne mogu da podnesem amandman na zakon. Dakle, i odmah vam kažem, u pitanju je amandman. Ja bih mogao danas, ne znam, da ne trošimo vreme da vam konkretno kažem, moje amandmane za ovu sednicu, dakle, nisu amandmani koji glase briše se. I to je razlika između nas i njih.
Nebo, nedavno ste bili u Azerbejdžanu i to je ono što smo se dogovarali pre emisije da ćemo o tome posebno pričati. Reč je o predsjedničkim izborima i ponovo je pobedio aktuelni predsjednik. Interesantno je da se opozicija nije, jel tako, pojavila ipak tamo na izborima. I sada kako vi iskustvo nosite sa tog putovanja i šta ste tamo naučili pa da može da se primeni ovde? Drago mi je zbog tog pitanja. Pa to je onaj deo aktivnosti za koje sam malo pre rekao da se možda ne vide kamerom ili da se ne vide golim okom. U pitanju je organizacija, dakle, Parlamentarna skupština Saveta Evrope je oformila međunarodnu nezavisnu posmatračku misiju. I moram da kažem da meni nije prvi put da idem u takvu misiju u Azerbejdžanu, dakle drugi put konkretno meni, ali je to praksa u velikom broju evropskih zemalja, dakle članica Saveta Evrope, da se oformi međunarodna posmatračka misija koja će da na neki način, ne mogu da kažem nadgleda, ali posmatra tok izbora i naravno ukoliko se primete neke neregularnosti, sačini se izveštaj o tome. Taj izveštaj je vrlo, da kažem, merodavan i to je nešto što direktno doprinosi povećanju stepena demokratije u samom Azerbejdžanu. Konkretno pričamo o Azerbejdžanu, ali se odlazi s vremena na vreme i u neke druge zemlje. Kada je reč o ovom poslednjem slučaju, dakle, da, bili su u pitanju predsjednički izbori u Azerbejdžanu i mi smo imali naše učesnike kao Srbija u toj delegaciji. U pitanju su narodni poslanici, mahom članovi inače Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, državna delegacija u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope. Između ostalo bio sam i ja tamo i ono što bih kao jednu impresiju mogao da vam iznesem, to je da se na prvi pogled videlo da je Azerbejdžanu vrlo stalo do našeg mišljenja. Vrlo im je stalo bilo da posmatračka misija bude potpuno, da kažem, uključena u sve predizborne i izborne tokove, odnosno na sam dan izbora. Dakle, imali smo apsolutni uvid u sve što nas je zanimalo, ne bismo li sačinili izveštaj o tome. Dakle, obišli smo mnogo biračkih mesta, nismo samo bili u centru grada, bili smo tim, da kažem, prigradskim delovima Bakua. I ono što smo mi mogli da vidimo zaista nije ukazivalo na ni na kakve neregularnosti. Dakle, dosadašnji predsednik je odneo apsolutnu pobedu, a moja lična impresija je bila stepenom organizacije samog izbornog dana i kako to uopšte, u kakvoj atmosferi izbori na biračkom mestu protiču. Dakle, da vam ne pričam da, ne znam, gotovo na svakom biračkom mestu kamere su obezbeđene, dakle prosto može da se vrši online nadgledanje. Monitoring, da. Onda tajnost glasanja je na jednom višem, da kažem, stepenu nego recimo kod nas čak. Iako mi za sebe možda smatramo da smo u tim, da kažem, demokratskim dostignućima možda otišli dalje od Znači, recimo tamo ipak Azerbejdžana. nema nekakve ekscesa kao što je Mi nismo ovde videli. i takvih Dakle, mi nismo neregularnosti, videli. da. Mi zaista nismo videli. Sve što smo videli bilo je potpuno u skladu sa zakonom i sa nekim, da kažem, pozitivnom atmosfere, dakle, samog toka. Na samom biračkom mestu, recimo, obezbeđene su kabine za glasanje. Dakle, ne, recimo, kao kod nas, kada za jednim stolom napravi se onaj kao Kao neka vrsta paravana, paravana, da, upravo tako, od kartona. već obezbeđene su kabine za tajnost glasanja. Dakle, ja ne pričam Dobro, mi da, bismo ne mogli da znam, član. primenimo sada to jedno pozitivno Pa iskustvo mogli bi, nekada. ja se tu najviše bojim troškova svega toga, ali toliko, kao što sam malo pre rekao, dakle, vidi se da je država ozbiljno shvatila taj izborni proces i da su uložili mnogo truda da to i organizuju na jednom visokom nivou. Dobro, oni su i naftom bogata zemlja, ovako jako interesantna Evropi i uopšte kakav je utisak? Sreli ste se i sa našim ambasadorom, gospodinom Nebojšom Rodićem? Da, naravno. Pa praksa je da i to je jedna dobra praksa da kada državna delegacija ode u bilo koju zemlju, da se susretne i sa našim ambasadorom. Dakle,
Ja mogu samo da pohvalim našeg dosadašnjeg ambasadora. Mislim da mu ističe mandat i da će uskoro preći na drugu funkciju. Dakle, Nebojša Rodić, koji je inače bio i ministar odbrane nekad i direktor BIA i tako dalje. Da, Azerbejdžan je zemlja ubrzanog ekonomskog razvoja i ono što sam ja imao prilike da vidim, opravdavaju taj epitet. Dakle, na svakom koraku se vidi taj ubrzani ekonomski razvoj. Evo, pre Azerbejdžana išli ste i u Rusiju i to je bilo ovako jedno interesantno iskustvo i ja se sećam se napisali na Facebook profilu idemo kod braće, ne, stigli smo kod braće zapravo, da, jer mi negdje stvarno njih doživljavamo tako, pa ma šta opozicija pričala. Ja sad mogu da kažem samo ovako u svoje lično ime, dakle ja sam to zaista tako i doživjela da idem kod braće, dakle i svako ko me poznaje, on zna za mene da sam izraziti rusofil, ako tako mogu da kažem, i za mene je bila čast da budem član delegacije, to je odbor za dijasporu i Srbe u regionu narodne. Čiji ste vi član? Da sam ja član, dakle. Kuriozitet tog odbora je da je na čelu tog odbora inače pripadnik opozicije. Dakle, u pitanju je narodni poslanik iz konkretno poslaničke grupe Dveri. A sa mnom je bio i gospodin Bauer iz Socijaldemokratske partije Srbije, partije Rasima Ljajića. Dakle, u pitanju je tročlana delegacija iz različitih stranaka, dakle, ali smo u... Dobro, slagali ste se, pretpostavljam, nije bilo nekih problema. I ono što bih želeo da vam kažem kada je reč o tome... Da, ono što je značajno, koji su to sastanci tamo koji ste imali i šta je tu dogovoreno značajno? U pitanju je više sastanaka, dakle, trodnevna je poseta bila, mahom državnoj dumi, gospodarstvenoj dumi i Sovjetu Ruske federacije. Dakle, to su donji i gornji dom. Sad, možda me zbunjujem gledalce koji možda ne prave razliku između gornjeg i donjeg doma, dakle nije to bukvalno donji i gornji dom, već je u pitanju dvodomni parlament, dakle i prosto nekada je i naša bivša država Jugoslavija bila savezna, pa je imala dvodomni parlament. Dakle, uglavnom kada je reč o federativnim državama, praksa je da imaju dvodomni parlament. Imali smo susrete na vrlo visokom nivou. Praktično bili smo gosti skoro svakog odbora Državne dume i Sovjeta Ruske federacije. Dakle, da ne ističem sad, bojim se da ću možda nekog i zaboraviti, pa ne bi bilo korektno, ali imali smo susret sa Natalijom Ponklonskajom. Pitanju je zamjenik predsjednika odbora za bezbednost Državne dume Ruske federacije i borbu protiv korupcije. Inače, ona je medijski vrlo, vrlo prisutna. I ona ima srpske korene, je li tako? I ima srpske korene i nedavno je bila u Srbiji, možda nešto kasnije. Ona je uzvratila posetu vama, da. Dakle, vrlo brzo po našoj poseti ona je uzvratila, bukvalno pre nekoliko dana je bila u poseti našem odboru za dijasporu i Srbe u regionu Narodne skupštine. Oni se jako dobro bore sa korupcijom. Evo, kad ste to pomenuli, moram i to da vas pitam. Mi smo još uvek u fazi borbe, dosta toga je rešeno, to negde jeste i program Srpske napredne stranke, borbe protiv korupcije. Sad, kako su to oni uspeli? Prvo, ste razgovarali o tome i... Pa, naravno, dotakli smo se svih tema koje opterećuju, dakle, mislim, odnosno koje... To je stvarno pošast savremenog života. Koje interesuju kako našu delegaciju, tako i njih. I naravno da je korupcija nešto što je predmet interesovanja svakog ko se na neki način bavi državnim, da kažem, problemima. Stiče se utisak da njihova borba protiv korupcije ide u dobrom pravcu. Stiče se utisak da prosto kada dođete u Rusiju, imate utisak da ste vi došli u jednu ozbiljnu veliku državu i takav utisak vas prati konstantno, dakle, i na svakom mjestu. Dakle, sad ne pričam samo o državnim ustanovama, već pričam o gradu, pričam o ljudima, pričam o svim mogućim institucijama koje smo obišli. Dakle, imali smo sastanak sa predsjednikom odbora za spoljne poslove i sa, kažem, čitavim nizom poslanika i odbora, naravno, u pitanju i susret sa predsjednikom poslaničke grupe prijateljstva sa Srbijom. Dakle, ja sam tu istakao jedan podatak, njima je bilo vrlo, vrlo drago da to čuju. Mislim da nisu imali taj podatak do tog trenutka, a to je da je naša poslanička grupa, prijateljstva, parlamentarna grupa prijateljstva sa Ruskom federacijom u našem parlamentu ubedljivo najbrojnija. Dakle, od 250 poslanika koliko čini srpski parlament, 128 su članovi grupe prijateljstva sa Rusijom, dakle više od pola.
I to je u direktnoj vezi sa generalnim raspoloženjem srpskog naroda, dakle, koji Rusiju, znate kako se kaže, majka Rusija i tako dalje. Dakle, i nakon tog podatka bilo mi je jako, jako, jako drago da to čuju, dakle, da je u našem parlamentu više od pola poslanika članovi su grupe prijateljstva sa Rusijom. I naravno, nismo istakli, odnosno propustili, da kažem, priliku da naglasimo nešto što je generalno stav Srpske napredne stranke, što i predsjednik naše stranke i predsjednik Republike Aleksandar Vučić iznosi svuda, da kažem, na svako mesto. To je da evropska budućnost Srbije, evropski put Srbije i približavanje Srbije Evropskoj uniji neće niti može ni na koji način da pokvari, dakle da ugrozi ni na koji način odnose, pa da kažem, bratske i prijateljske sa Rusijom, i oni su iskazali, dakle, razumevanje apsolutno za takav naš stav i to je prosto to, dakle, oni nas doživljavaju kao prijatelje i tako će i biti. I predsjednik Aleksandar Vučić ide na inauguraciju predsjednika Putina, evo, za koji dan, što je još jedan dokaz tih još dobrih odnosa, malo koliko se opozicija radovala nekom nepozivu. Oni kažu da nije pozvan. Tina, da ste primetili, generalno jedno, po meni, potpuno neprihvatljivo ponašanje jednog dela opozicije, a to je veći deo, nažalost, opozicije. Ono se raduje, sad rekli, radovali su se mogućnošću, odnosno jednom neproverenom potpuno vešću da... Tenim, sad oni stalno barataju poluinformacijama, a to je nešto što je jako opasno. Poluinformacijama. I oni se uvek raduju generalno nesreći naše države. Oni su najsrećniji ako se nešto loše desi. Ja ne mogu da zaboravim i poplave kad su bile. Oni kao da su sejrili nad tim, kao da su prosto bili radosti, eto, nešto se loše dešava. Zato što oni svoju politiku baziraju što gore po Srbiju, to bolje njima. Ali narod uvek demantuje na izborima. I onda iz izbora u izbore mi imamo situaciju da je što gore. Da se sve pokaže. Pa evo, u Demokratskoj stranci su izbori, ako se ne varam, 2. juna unutar stranke, je već Bojan Pajtić, bivši predsjednik Demokratske stranke, je već jedan tweet ovako uputio, gde kaže da će u stvari se tu birati između, izjašnjavati za ili protiv Aleksandra Vučića, zapravo. Eto, to su njegove reči, da citiram. Znači, članovi Demokratske stranke će se izjašnjavati zapravo za ili protiv Aleksandra Vučića, i ja iskreno razumem taj nonsens, pa ako možete da mi objasnite samo o čemu se radi. Bespredmetno je komentarisati izjave Bojana Pajtića, mislim da su njega svi zaboravili već, ali generalno se trudim u poslednje vreme da se ne bavim Demokratskom strankom i prosto taj rezultat koji su oni imali sada na beogradskim izborima, koji su bili nedavno, pre eto nešto više od mesec dana. A ne zaboravite da su oni Beograd doživljavali kao svoje uporište. A dakle, ako su negde jaki, jaki su u Beogradu. I posebno te tri opštine, Vaš, Vračar, Stari grad, i Savski Venac, gde se prosto pokazalo. Oni su to doživljavali kao njihovo, da kažem, uporište, kao njihov stratum, kao nešto gde će oni sigurno pobediti. Eto, samo izbori da se raspišu i oni sigurno tu pobeđuju. Tu naprednjaci nemaju šta da traže, tu Vučić nema šta da traže. Međutim, mi smo ih pobedili kako niko nikad nikog nije. Dakle, ovaj rezultat beogradskih izbora je zapravo pokazao da Beograđani ne da vole Aleksandra Vučića, nego imaju apsolutno poverenje u način na koji on vodi Srbiju i dali su mu, naravno, apsolutnu podršku na izborima, koja se meri onakvim rezultatom kako nikad ranije Srpska napredna stranka nije ostvarivala u Beogradu. Dakle, u tom istom Beogradu, za koji su tvrdili pre samo nekoliko meseci da će oni 100% da pobede. Samo izbori da se raspišu i to je to. Dakle, građani su ih ponovo demantovali. Evo, ono što je podiglo veliku medijsku pažnju prethodnih dana jeste i to što ste vi zatražili da se održe vanredni lokalni izbori u opštini Paraćin. Dakle, reč je o malverzacijama zamjenika predsjednika opštine. Evo, vi ćete reći tačno o čemu se tu radi i koliko novca je tu reč. Nije u pitanju samo zamjenik predsjednika opštine. Ja, ako bi dozvolite, malo bih šire o tome. Ali njegovo ime prosto često pominjano ovih dana, pa zbog toga... Ja sam
koristio taj institut postavljanja poslaničkih pitanja, dakle utorkom i četvrtkom kada skupština radi, odnosno kad se održavaju plenarne sednice, dakle poslanici imaju pravo na takozvano poslaničko pitanje. Dakle, odnosno da traže pojašnjenja i obaveštenja o nekim konkretnim događajima. I ja sam to iskoristio da pitam Agenciju za borbu protiv korupcije da li je bilo sukoba interesa kada je reč konkretno o zameniku predsednika opštine Paraćin. Nisam još dobio odgovor od Agencije za borbu protiv korupcije, ali se desilo to da su oni pokazali jednu veliku nervozu. I na to moje poslaničko pitanje oni su brže bolje reagovali, ali ja sam to čak jednom i rekao kao po onoj narodnoj izreci ne gradi majka sina što je otišao da se kocka, već što je otišao da se vadi. Oni u pokušaju da se izvade iz jednog zamešateljstva, odnosno iz jedne situacije koja nije prijatna za njih, oni su se samo upleli u još goru situaciju, odnosno u svoje sobstvene laži. Dakle, oni su 20 godina, tako već, vlast se nije menjala, tako, Paraćin. Od blizu 20 godina, dakle blizu 20 godina su Demokratska stranka tamo na vlasti i to je mislim jedina stranka. Dobre, ko štiti sada njih tu i evo kad je već otkriveno koliko 480, ja imam podatak 1000 evra, tako? Pa, vrlo moguće, ja sad nemam kod sebe u ovom trenutku neke konkretne podatke, odnosno nemam te papire koje sam imao tada kada sam postavljao poslanička pitanja. Da radi tako sve. Zašto sam malo pretražio, ako je moguće, malo više vremena da pričam o tome? Naravno. Pozvali su me kao narodnog poslanika pripadnici moje stranke, dakle konkretno povereništvo Srpske napredne stranke u opštini Paraćin, da održim tribinu povodom njihove inicijative za raspisivanje vanrednih lokalnih izbora. Oni su krenuli u peticiju, skupljaju potpise, imaju svakodnevne aktivnosti po tom pitanju i rado sam pristao da budem gost i prilikom upoznavanja sa čitavom, da kažem, pričom vezanom za opštinu Paraćin, saznao sam brojne mahinacije, malverzacije, primere, zloupotreba i tako dalje. Nakon tribine koju sam održao, prosto ukazala se mogućnost da kao narodni poslanik postavim to pitanje za i ne samo za tu aferu koji je akter, konkretno zamenik predsednika opštine, već za mnoge druge brojne afere gde... Da, ono čuva nepoteka, Paraćin, da imali smo to. Nameštanje poslova nekim rodbinskim, kumovskim vezama, partijskim vezama i tako dalje. Ali, da kažem, kruna tog mog pitanja, odnosno pokretanja, da kažem, te teme, bila je konkretno ta afera zamenika predsednika opštine, koji su nedvosmisleno, dakle, školski primer sukoba interesa, a on se našao u takvoj situaciji. I onda su oni pokušali da se izbrišu iz Agencije za privredne registre. O čemu se radi? On je zamenik predsednika opštine, a vlasnik je, odnosno direktor je, u privatnoj firmi. I baš ta privatna firma, gde je on jedan od direktora, znači iz državne kase dobija sve poslove u opštini Paraćin. Kako nekad greškom da ne dobije neka druga, nego baš ta. Znači čovjek je sam sebi prebacivao novac. Pa praktično sam sebi nameštao poslove, da kažem, možda ne prebacivao novac. Da vidjeli smo tendere, ne znam da li ima više tendere ili funkcija. Meni je žao što u ovom trenutku nemam taj papir kod sebe gde je taksativno pobrojano koje je sve kapitalne poslove samo u 2017. godini dobila baš njegova firma od baš opštine u kojoj je on zamenik predsednika opštine. Dakle, stvar je, čak je jedan... Javna ličnost jedna je skoro rekla da je u pitanju školski primer sukoba interesa, dakle, najdrastičniji mogući primer. Pa me zanima kako je to prošlo, kako to prolazi. Prolazi tako što moj lični utisak je da u samom Paraćinu opozicija tom Saši Paunoviću, dakle toj ekipi opozicija, nije bila, da kažem, dovoljno snažna i adekvatna alternativa na prošlim izborima. Dakle, na prošlim izborima, lokalnim izborima, taj Saša Paunović jeste ostvario neki rezultat. Naravno, on nije pobedio. Nije pobedio. Ali je ostvario jedan, da kažem, pristojan rezultat u odnosu na njihov generalni rezultat na republičkom nivou, koji je katastrofalan. Dakle, ali nije pobedio. Međutim, oformio je vlast uz pomoć raznih satelita, partijskih grupa građana, pa nekih odbornika koji su iz Srpske napredne stranke, da to kažem malo pre, nisu imali alternativu jer su bili
što da vam kažem, kada u jednoj opštini lokalna lista dobije manje glasova nego što dobije naša parlamentarna lista, onda se tu jasno vidi da lokalu se ljudi znaju i vrlo se jasno vidi gde je uzrok problema. Dakle, građani su izašli i glasali za Vučića, ali istog dana na listiću za lokalni parlament nisu ukazali dovoljno poverenje naše lokalne liste. Dakle, i tu je bio jedan signal da ta naša lokalna lista možda i nije najkvalitetnija, a posle se ispostavilo da je to istina, jer su velik broj njih je prešao u tabor Saše Paunovića. Dakle, tako da je on, da li je tu bilo kupovine odbornika konkretno, da li je on kupio te ljude, da li je bila trgovina uticajem, to sad moraju nadležni organi da istraže. Dakle, ali je de facto činjenica da on vlada uz pomoć neke veštačke većine, dakle, koju je napabirčio tamo raznim obećanjima, ucenama, ko zna na koje sve načine. Druga stvar, 2017. godine na predsjedničkim izborima Aleksandar Vučić je ubedljivo pobjedio u Paraćinu. Dakle, i to je jedan dodatan razlog zašto ljudi koji danas vode Srpsku naprednu stranku u toj opštini imaju osnova, dakle, da traže raspisivanje vanrednih lokalnih izbora. Dakle, legitimitet se doveo u pitanje. Imamo situaciju da je Aleksandar Vučić dobio ogromnu većinu glasova. Imamo situaciju da 2016. godine na tim izborima aktualni predsjednik opštine nije pobedio, već je nekom gimnastikom političkom uspeo da namakne većinu. I onda se postavlja jedno logično pitanje, a zašto bežati od izbora? Pa hajde da proverimo legitimitet. Eto, možda mi nismo u pravu, ali građani će reći. Ali zašto se plašiti izbora po svaku cenu? A ako želite da vam kažem, mogu i to da vam kažem zašto se plaši. I ko se plaši izbora? Plaši se izbora samo taj Saša Paunović. Zato što zna... Tako dugo su tu da je sad sve teže i teže malo nekako napustiti ovo. Skoro 20 godina je na toj funkciji postojići. Oni su nešto maltretirali, koliko se sećam, i aktivisti Srpske napredne stranke kada su bili izbori. A tamo se svašta nešto dešava. Ja moram da priznam, ja nisam iz Paraćina. Ono što sam u to kratko vreme uspeo da vidim, da čujem, da osetim na neki način, dovoljno mi je reklo. Dakle, reklo mi je da se tamo svašta radi i da je vreme, dakle, da se... Sasvim izvesno da bi moglo da dođe, dakle, uskoro do lokalnih izbora. Ja čusto verujem u to. Oni su se čak obratili i Narodnoj skupštini i raznim nekim organizacijama. Sad pazite čime se vam bavi. U strahu od mogućnosti za raspisivanje vanrednih izbora, on sad piše pisma neka, pa se obraća Briselu, pa Strasburu, pa Savetu Evrope. Jednom sam se našalio sa skupštinske govornice, samo se još UEFI nije obratio sa žalbom na Srpsku naprednu stranku. Dobro, Srpska napredna stranka će ispitati sve ove malverzacije, sve ovo što se dešavalo. Treba će tu dosta posla, obzirom da je to 19 godina traje, 18. Moje poslednje poznaničko pitanje vezano za Paraćin je bilo upućeno, da kažem, i Ministarstvo unutrašnjih poslova, dakle, i pripadnicima toga ministarstva, dakle, da se pozabave, da istraže prosto te navode, da li je bilo trgovine uticajem, da li je bilo kupovine odbornika, da li je bilo zloupotrebe službenog položaja, što je najvažnije u ovoj konkretnoj priči. Da li ćemo uspeti da izvestujemo raspisivanje vanrednih lokalnih izbora? I da li će krivci prosto odgovarati za ovo što je jako bitno? Ja se nadam da hoće. Jako je važno da odgovaraju. Ne samo u Paraćinu, u svakoj opštini. Naravno. Ako se sećate, ja mislim da sam u prošloj emisiji kod vas pričao o raznim, da kažem... Učili smo o Vračaru, sećam se da to je bilo ovako fokus. Primerima na Vračaru, to je bilo strašno, dakle, da ne bih se sad ponavljao. To je stvarno od najbolnijih primjera u Beogradu. Pa evo, već kad smo kod Vračara, jedna lepa vest, počela je sa radom vaša poslanička kancelarija na Vračaru, gde se tačno nalazi i kada građani mogu da dođu da razgovaraju sa vama? Da, to je zaista jedna lepa vest. Dakle, ima više lepih vesti kada je reč o opštini Vračar. Vračar je konačno postala opština, da kažem, za primer jednog pozitivnog odnosa ljudi koji vode opštinu prema građanima. Ali ono što ste me pitali kada je reč o toj kancelariji, da, negde posle nove godine, dakle, sredinom januara, je izvanično, da kažem, počela sa radom. U pitanju je kancelarija narodnog poslanika za prijem građana, odnosno za razgovor sa građanima, za direktan razgovor, direktnu komunikaciju, i uprkos mojim očekivanjima, koja nisu bila mala,
moram da kažem da je odjek i da je aktivnost te kancelarije na jednom zaista zavidnom nivou, čak u poslednje vreme, u zadnjih možda mesec dana kako Skupština intenzivno radi, ja čak nisam u stanju da ispratim zbog ostalih skupštinskih obaveza onoliko koliko postoji interesovanje za samo dakle, nema određeno vreme kada ste tamo, nego zavisnosti od vaših obaveza u skupštini, vi ste u kancelariji. Pa postoje ljudi koji koordiniraju rad te kancelarije, dakle i oni, da kažem, zakazuju direktan termin za razgovor sa građanima i ja sam negde, ali ovo sad nije najtačniji podatak, ali mislim da u periodu od sredine januara pa do kraja marta, mislim da smo preko 150 građana primili, dakle, najdirektnije razgovarali sa njima, pokušali da rešimo problem ukoliko imaju, saslušali svakako što je. I šta najviše muči građane Vračara? Pa, da vam kažem, najveći broj tih ljudi ima neki konkretan problem. Dakle, da li je to u pitanju problem socijalne prirode, da li pravno, imovinski problem. Uglavnom posao se najviše traži. Posao se naravno traži. Pa koliko uspete da im pomognete kada je reč o tom? Narodni poslanik nema mnogo, da kažem, ovlašćenja te vrste. Naravno, znamo da nije služba za, nacionalna služba za zapošljavanje i to je ono što treba odmah reći. Međutim, ono što sam primetio... Ali sigurno možete da posredujete. Pa, naravno, potrudimo se mi, dakle, pa neretko smo u situaciji da kažemo, pa dobro, možda možemo... Ili da ih obavestite prosto, da, kada postoji neki konkurs. Naravno, apsolutno, ta vrsta logističke pomoći je prisutna. Ali, kažem, ono što sam primetio, nekad, kroz taj razgovor, postavimo banalno pitanje, dobro, da li dolazi u obzir možda neki privatni sektor? Pa ako je tako, možda nekim ličnim poznanstvima, na nekom ličnom angažmanu, možemo na taj način da vam pomognemo i neretko uspemo da rešimo. Odlično je, prosto ovdje je negde uvriženo to mišljenje da je samo državni posao dobar posao i to je tekovina prosto od prethodnih godina. To je upravo potpuno i to treba da menjamo. To treba da menjamo u Srbiji generalno. Dakle, taj stav da je samo prihvatljiv, odnosno ne samo važan državni posao. Dakle, i to je nešto što vjerojatno predstavlja neko generacijsko nasljeđe. Dakle, nasledili smo to iz nekih starih vremena, ali prosto moramo da promenimo taj stav. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar i vidimo se uskoro sa nekim novim dešavanjima. Nadam se, evo, pomenuli smo i te lokalne izbore, govorili smo i o planovima kada je vezano za Skupštinu, pa evo, nadam se da ćemo uskoro imati prilike da pričamo o svemu tome ponovo, da vidimo šta se dalje, da ispratimo prosto do kraja. Hvala što ste me zvali. Hvala vama. Poštovani gledalci, prijatno večer.